Šta imaju stočari u centralnoj Srbiji? Recimo, po brdima okolini Paraćina, selo Stubica, velike parcele nemaju, široke puteve nemaju, mesto za velike silose, silotrenčeve, jame nemaju, ali u tim uslovima kako jedna porodica koja je generacijama posvećena stočarstvu može da obezbedi najjeftiniji sistem ishrane, spremanja i čuvanja silaža za svoju stoku? To sve ste čuli šta nemaju, međutim ono što imaju to je domišljatost i pitanje koje sebi postavio domaćin, otac troje dece, sjajne porodice, čije samo ime govori dosta o stavu koji ima Borko Mijajlović je kako da čuvam silažu najjeftinije moguće, da je dopremam do junadi i krava najjeftinije moguće i da pri tome imam najmanje gubitke. I ono čega se čovek setio je neverovatno, setio se da je pakuje. Ne baš u džakove, ali da u džambo vreće. I da, znamo da će sada neki koji ovako se bave isto stočarstvom reći da već postoje sistemi gde se silaža uvija u foliju, polaže u fleksibilna creva i tako dalje. I to je sve u redu i mi znamo da to postoje. Međutim, to sve košta i to sve pravi problem. To sve, dakle, traži dodatnu mehanizaciju, traži kupovinu plastičnih folija svake godine, stvara velike količine, možda i toksičnog otpada. Ne, dakle, Borko Mijajlović je uradio nešto mnogo jednostavnije, jeftinije, ekološki prihvatljivo. Ovo su džambo vreće, verovatno nešto veće od kubika, u koje pakuje silažu. I to, pardon, možda smo se pogrešno izrazili, on ne pakuje silažu, već gotovu silažu džambo vreće, on pakuje iseckane cele stavljike kukuruza u džambo vreće, koje imaju po znacima navoda postavu od najjeftinije građevinske folije, zatim ostavlja te vreće, silaža se u kiseli i silira u vrećama i to je manje više to. Jeftino, a ekološki, vidjet ćete veoma brzo. Dakle, ipak naravno ako ste ikad spremili silažu, znate da to baš nije tako lako. Kao što smo pisali, dakle, moraju da postoje još neki koraci, a to će nam Mijajlović objasniti. Pod jedan, svaka silaža u kojoj ima vazduha mora da se pokvari, zato ne sme da ima vazduha. Dakle, ili je sklona kvaru, u svakom slučaju, mora da postoji još nešto, mora da ima neki sistem istiskivanja vazduha, gaženja, da li dodaje neke inokulante ili tako nešto. To je krenulo zato što nisam, imao sam bazena, ali nije moglo da stane sve silaža koje mi treba u bazenu. Pa sam se dosetio, imao sam neke vreće kući, nekih 5-6 komada, stavio sam najlon, probao sam sa tih 5-6 komada, kad sam otvorio silažu, to je bilo izuzetno dobro. Sljedeće godine sam zapostavio bazen, naručio 100 komada vreće i počeo da pravim. Znači, samo u džambo vreće radim se vašo. A kako to izvodite tehnički? Kako uspijete da spakujete u džambo vreće? Pa, džambo vreću radimo, punimo grajfertom, malo lopatama, zakačemo na veljuškar vreću, to se treska i malo se neki dečko zgazi unutra. Samo je bitna stvar vezivanja gore, da znači nema dodir sa vazduhom, to se prenosi, skladištiš, možda se skladišti gde hoćeš, možda ako te smeta možda i preneseš na drugu stranu, znači to uopšte nikakvi pre... I direktno doneseš je preštavu, uveče ne možeš da ideš po snegu, po kiši, znači tu ti je u suvo i davaš koliko ti treba. I 100 komada kažete vreće ili koliko ste spremili sa laže ovako? 100 komada? Ove godine sam spremio negde oko 87-8. U suštini, cela poenta je u nekoliko stvari. Pod jedan, naravno, ono što je veoma važno, da ne kažemo najvažnije kada spremate silažu, je koliko brzo će se ukiseliti, koliko brzo pada pH, jer što se brže kiseli, to je manja šansa da dođe do pojave buterne kiseline, kiseline koja znači veću šansu pojave ketoze, smanjenu konzumaciju i mnoge druge probleme. Da bi se silaža brzo ukiselila, da bi se formirala mlečna kiselina, mora da ima lako raspoloživ skrob iz zrna koji se razlaže u šećer, koji pak fermentišu, recimo Borko koristi isključivo Mikado, hibrid koji je poznat po dobrom odnosu između količine skroba i celuloze u celoj biljci kukuruza, tako da i to ima sigurno neke veze. To je kukuruz koji je poznat po tome da se brzo ukiseli i da je silaža od Mikado uvek dobra. Mada verovatno je da ima i još drugih hibrida od kojih bi to moglo da se korektno odradi, mada, kažemo, sa Mikadom je provereno. Druga važna stvar zašto se silaža gazi je da bi se istisnuo vazduh, jer vazduh znači da će delovati organizmi, bakterije koje dovode do kvara. Sa druge strane, kada istisnete vazduh, to vam je kao kada spremate kiseli kupus. Bitno je da ga voda natopi, da ga kamen pritisne i da deluju laktobacili, koji inače deluju samo bez vazduha, i da ga zatim razlažu, dakle da razlažu šećere koji su nastali od skroba, da se oni ukisele, pretvore u mlečnu kiselinu, i to toliko brzo da ne dođe do razlaganja proteina, jer od njih bi nastala propionska kiselina ili bi recimo nastali neki drugi problemi. Zato je važno da je klip
kukuruza dobar, da ima dovoljno proteina isto tako, koji deluju kao puferi, što je opet neka posebna priča. Ovde nema gaženja velikim traktorom, ali pod jedan to protresanje je zgodna stvar, jer sabije kukuruzi delom istisne vazduh. Drugo, kada pogledate ove jumbo vreće, one imaju dubinu, gornji slojevi koji imaju veću masu pritiskaju donje slojeve, možda i to ima nekog efekta. A drugo, samim tim što ste ograničili ukupnu zapreminu, čak i lak teret, recimo od 90 kg žive vage pre ručka, oko 92 kg posle ručka, može da dovoljno sabije masu. U svakom slučaju dobije se silaža odličnog kvaliteta, kvar je minimalan i uz veoma laku manipulaciju. Plus u suštini, kada Borko otvara silažu, on nikada ne otvori celu silo jamu, on otvori jednu džambo vreću. Sva ostala silaža je zaštićena od kvara. Je laka za manipulaciju, tako što samo bacite pred junat, kažete samo dovezete tamo i to je to, odmah ti je tu pri ruci. Pa moraš da je izvadiš iz vreća da bi stavio jasno. I to je to, ovako sve je lako. Znači, ali nije, ne pokvari se silaža? Ne, ne, nema da se odbaci, znači za jednu povorku kafe od ozgo, a možda u neku vreću koja je stvarno dobro zatvorena, nema ništa. Znači bez soli, bez jarme, bez ničega, znači samo silaža. Normalno da mora da dodam kase, ali znači može da jede bez ničega. Nema premiksi, nema ništa. I bez inikulanata u silažu, bez ničega. Tako se lako silira, jel? Da. I ne radimo, znači, u vreće ne stavljamo ni inikulanati, ni vodu, bez ničega. Znači, samo iz njega. Da li bi ovo moglo da se radi bilo gde u Srbiji? Nismo sigurni, ali vrlo vas malo košta da probate. U svakom slučaju, gde god se radi sa folijama, u teoriji trebalo bi da radi i ovo, samo što je jeftinije i kažemo u suštini metod je ekološki prihvatljiviji jer praktično ne stvara otpad. Više o sjajnim poljoprivrednicima Paraćina, ali i zanatlijama, umetnicima, ljudima koji su i zanatlije i umetnici koji rade prestižne stvari kao što je obrada borosilikatnog stakla, a ovo je jedan specifičan izum koji će vaše vino držati hladnim na svakoj proslavi i po svakoj vrućini. Dakle, uskoro gledajte u KVS Karavanu, za koju nedelju mnogo novih priča iz poljoprivrede i u emisiji Dobra zemlja. Od 23. januara 2022. godine vidimo se nego šta.